što su rekli. Pošto ste mi rekli da se sutra konstituiše skupština, da. Nisam ja rekao nego se konstituiše. Da. Da li trebamo reći stranka ili pokret mi? I u čemu je zapravo razlika ako pričamo sa nekih pravnih osnova? Pa dobro, mi smo u parlamentu ušli kao grupa građana i naša pozicija kao parlamentarne grupe je onako kako smo ušli u parlament, koji se zove Mi glas iz naroda, jel? Profesor dr. Branimir Storić, to je zvaniča naziv, ali Mi glas iz naroda. Ovo što se mi sad preregistrujemo po pravilima koje važe za stranke, zvaćemo se pokret Mi glas iz naroda, ali po pravilima koje važe za stranke, jer nemaš drugi model u našem zakonodavstvu, to je zbog toga što ne možemo dalje da se razvijemo. Ne možemo da prikupljamo tu celu energiju koja ide ka nama i da budemo operativna organizacija koja to može zaista da uradi. Tako da moramo da podignemo svoj kapacitet i to ne možemo da uradimo na drugi način. Tako, i imamo, sad smo u toku intenzivnom razgovora po celoj Srbiji, veoma mnogo putujemo od grada do grada da bismo tu svoju već od ranije postojeću organizaciju koja se sada širi i jača odmah uputili koji su njihovi operativni zadaci u smislu sutrašnjeg dana i koji su im operativni zadaci u onim sredinama koji idu na izbore. Ovde nisu prošli izbori, ovde imamo sad 96-7 opština i gradova koje sigurno sad maj-jun idu, u maj verovatno, idu na izbore. Prema tome ima mnogo posla tu da se odradi, za nas mnogo više nego za druge, što je normalno. Kada nastaješ i kada se razvijaš, to je jedan normalan proces. Tako da zvaničan naziv će biti Pokret Mi glas iz naroda. Šta se čuje po Srbiji? Dosta je, to najviše volim. Znači, od svega što moraš da radiš kad si u politici, najviše volim da putujem i razgovaram sa ljudima. To je odlično. Zato što ništa ne može da zameni taj lični kontakt i ta jedna spremnost ljudi da učestvuju u nečemu što oni doživljavaju kao osveženje i novo na političkoj sceni. Ne sad ja samo sebi mislim, nego oni to misle. Je za mene najvažnije. I onda sedimo i onako imamo taj jedan strogo operativni deo, a imamo ovaj jedan drugi deo razmene mišljenja i stavova. Inače, i gost ovog studija i moj drugar Igor Ivanović je imao jedan tekst intelektualac i politika, pošto kao mi osnivači Mi glas iz naroda, malo ljudi dižu na neki pijedestal, kao mi smo, ne znam šta. I sad Igor i mnogi drugi koji su razmatrali tu temu, preskočio je jednu dosta važnu stvar. Ako čovek sam sebe smatra intelektualcem, nije normalan. Nešto s njim nije u redu. Druga je stvar da ja nekoga smatram intelektualcem. To je u redu. Ali čim sebe vidiš kao, znaš, ja sam intelektualac, šta smo mi? Neki ljudi koji pokušavaju te kapacitete koje imaju da stave u funkciju rešavanja nekih problema. Pa sticajem okolnosti su češće pred kamerama nego neko drugi. I sam ja zbog toga pametniji od drugih ljudi, niti